Ja, vidi ga kako je sladak. Nisi ti mali. E, šta kaže? Zn, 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 zn. E, Zana, tako zvuči. Da, nešto ga slabo razumem, iako uporno pokušava nešto da nam kaže. Vidi, stvarno Zana je. E, jesi video, dodirnu je koleno. A, poslušan, ker, nema šta. E, nego Jelena, da pređemo na posao, pa nam reci nešto u vezi tvog hobita. Mislim, hobija. Moj hobi nije slikanje, doduše, mnogi ljudi su rekli da sam jako talentovana za to, ali nekako mi se čini da postoje ljudi koji mnogo bolje to rade, pa nisam baš htjela da uđem nekako u taj krug ljudi. Ove, jednog dana, što da ne. Pa po žuri prolaze dani. Ali nije slikanje sigurno. Ma da, kakvo crno slikanje, umackaš se bojama. Ja, imaš belo kera, pa nije zgodno. Ajmo dalje. Moj hobi nije ni trčanje. Zato što mislim da je trčanje obaveza prema samoj sebi. Ili ti drugim rečima, trčala bih ja, ali kad bi nekako moglo se deći. Ja to redovno radim, odnosno bavim se sportom. Tako da to mislim da uopšte nije hobi, nego jedna stvar održavanja ne samo linije, nego i zdravlja. Tako je, Jelena. Zato ti, kolega, imaš ono super liniju, ali malo krivu, znaš. I vreme da i ti počneš da se baviš nekim sportom. Hoću, ali jogom, to je sport za mene. Nego, Jelena, da tebi nije joga hobi? Nije joga. Mada mi je jako žao, mislim da za to je potreban određeni instruktor koji treba da te uputi u te neke stvari. Kakav instruktor, samo sediš, kuliraš i razmišljaš kad će klopa. Jao, vidi se da nikad nisi bio na jozi, mislim jogi. Opet kažem, ni to po meni ne može da bude hobi, već održavanje mentalno-fizičkog zdravlja, tako da ne joga nije. Mentalno-fizičkog zdravlja? Sad mi tek ništa nije jasno. Ma nije ona jasna, Jelena. Opa, zna da štrika. A možda je to hobi? Sljedeće pitanje je, čik pogodite koje sam sve tekstove napisala dok sam štrikala. E, izgleda je ona napisala ono. Štrikam danju, štrikam noću, štrikam žiko koliko hoću. Garant je ona. Štrikanje je vrlo korisna stvar. Prvo, možete da napravite mnoge lepe stvari sa svoje dve ruke i 10 prstiju. Kao što je recimo jedan deo za koko koja će dobiti jedan lep džemperak. Mnoge lepe šalove, mnoge lepe džempere. Idi bre, cela prolećna pseća kolekcija. Da, koko će biti zadovoljna. Koko? Ker bre, čuješ da se tako zove, koko. Aha, šta misliš, šta sve možeš napraviti sa dve ruke, 10 prstiju i sa kerom u naručju? Ništa. Ma pusti to! Tito! Koko! Jel se zove Tito ili Koko? Ma Koko! A, ipak je Koko! Ajde Koko, pusti Jelenu da završi tvoje džempečiće. Nikad neću završiti ovo. E pa čik pogodite koji je moj hobi. E, ajde pogađamo. Ajde. Skupljanje mini ikona. Lampi. I spijanje kafe. Moj hobi je štrikanje. A, ipak je štrikanje. Hvala Jelena. E, pozdravi Žiku. I štrikaj mu jedno kapče da se ne preladi bre.